Zdravo, dobrodošli u novi vlog. Vratili smo se za Slovačku. Stigli smo juče, ovdje je još po kući haos. Ali bih htjela eto danas da provedete dan sa mnom i sa mojim roditeljima. Nikola će otići uskoro na utakmicu. Mi idemo sada da šetamo. Tako da se danas družimo. Ja ću vam sada pokazati što sam to obukla. Se izvinjavam na haosu, imam neku košulju, džemper. I ovo sam poručila pre nego što smo krenuli, bili za Beograd i stiglo je za 2 dana. Vidite kako je smešno. Darling Nikola, ja dala Nikoline podatke i oni se njemu zahvaljuju. Bilo upakovano u ovoj kutiji. I vidite ovu lepoticu. Ja sam ovo već otvorila, ja nisam mogla da izdržim, još sam stavila karmin, to je već trenutno što imam na usnama. Dobila sam ovu maskaru da probam. Ovo sam poručila, ovaj puder. Moja nijansa 5 neutral, vidjet ćemo da li je dobra. Imamo ovaj karmin. Prelepo mirišu karmini. Matte Revolution. Koja je boja? Ja ne znam, ovo nigde ne piše. Ali ću vam snimiti posle da vidite. Magic Serum. Vidite što je lepo. Tester. Magic Cream. Isto tester sam dobila da probam. Ovaj puder za setovanje. Pillow Talk. Isto olovka za usta. Ove sam trenutno stavila. Pillow Talk, to je njihov original, ona nijansa. Pogledajte kako je lepo pakovanje. Posle ću vam sve pokazati ove nijanse. I uzela sam Pillow Talk, ali medium. Ova malo tamnija. Mi sada krećemo napolje, pa ću vam snimiti još malo kraj, gradić, nešto ako mi je promaklo. Tako da, nadam se da ćete uživati. Ljubim vas i posle ću vam uraditi, ne znam da li sam vam rekla, DM haul, zato što smo mi jutros bili do DM-a, ima puna kesa. Ali to ću vam snimiti kad se budemo vratili iz grada. Evo mama, potvrdila, dobre su joj slike. Ti kako lepo procvetalo drveće. Nego prazna baterija. Ne vezi, imam ja telefon. A na treninge on ide redom, kako sve? Ovo sam vam već snimala, ne znam da li ste zapamtili. Ako niste gledali taj vlog, pogledajte. Jer se smrzo nosić? Filipe? Da, jeste. Da, ti smrzano. I njemu je malo pocrven. Ali zdravo je to. Tmurno, tmurno. Jadni ovi na ovim bajsevima što dovoze hranu. Meni njihovo uopšte, mislim, meni je žao. Nešto meni je humano to tako. Da razvoziš hranu bajsem po ceo dan. Ali dobro. Ne radim anti-reklamu Voltu. Ali mogu neki automobil da im daju. Pogotovo po kiši, snegu, zimi. Ti razvoziš hranu. To je moje mišljenje. Baš komentarišemo sad u Grčkoj, kad smo bili ovo doba. Pa već možda se kupaš, milina. Majka Božja. A ovdje već to neko smrzavanje. Idemo sad do tržnog centra da popijemo kafu. Malo prošetamo. Tako da vodimo vas dalje sa nama. Ajde. Vesna. Bolje snimi. Inače, mislili smo da se od 15. otvara sve, barem sam ja tako razumela Nikolu. Dezinformaciju još popalila roditelje, vozite me opet, otvara se sve. Idemo da skitamo. Kad mi došli ovdje, on kaže u 19. Neko ovdje laže. Neko ovdje laže. Eno ga, u park. Džabe. Au. Kad ništa ne dati. I evo je konkurencija Bolt. Nek se ljudi ko hoće, ali meni to nije humano. No oni bajsem tu razvoze hranu. Napadnite me. Slobodno. Pristalice Bolta i Volta. Sve je to lepo poručivanje, ja poručujem. A inače imam da kažem nešto povodom toga. Ovdje kada poručite hranu, oni vas zovu 10 minuta ranije kao stigli su. Lažu. Evo već 3-4 puta. Kao tu smo ispred, nigdje ih nema i onda ja čekam po 10 minuta. Jer to ima smisla, naravno da nema. Katastrofa, eto. Ne, ništa da kažem lepo povodom toga ovdje. To je to, odjavljam se sad. Da vam snimim malo u tržnom centru. Torbe.
ima svašta da radi. Ali dojte ništa ne radi. Sve je zatvoreno. Aj, baš ćemo da vidimo u 19. šta će se zbivati s ovim pustim gradom. Sada nam je rekla ova jedna žena, od ponedeljka se otvara sve, pa i ovdje radnje. Lepo, ali mama i tata nisu tu. Džabe, gledat ću sama. Inače smo došli u market po hleb. Da ima uveče za pečenje kada ovi dođu sa utakmice. I desilo se ovo. Jel treba se meri ili šta? Naš čovjek ne treba da pusti u prodavnicu, stvarno. Mi po jednu stvar ne znamo da odemo. I kako ćemo sad ovo da nosimo, Boga pita. Kako znamo i umemo. Na kolica da tovarimo, verovatno. Haos jeste, Filipe, haos. Izašli smo iz trža, kafica malo zaponiti. Idemo u kući, počinje utakmica za 20 minuta negdje. Neću. Idemo da gledamo Nikolu i njegove saigrače. Šta ću uraditi, nadam se da ima prenos. Baš ću da pitam nego na link da mi pošle. Eto. Hoće mama da kupi magnet. Kao suvenir. Vidiš što je starate. Koji, ovaj? Evo što ima od magneta. U stvari izaberi ti, nemoj da ti ja lupetam. Da vidim? Polep. Ajde, izaberi ti, ne. Ajde vidim. Si dočekao da se nosiš malo, jeli? Jeli ti prevarantu jedan mali? Jeli? Ideš sad kući da gledaš tatu. Ideš sad kući da gledaš tatu. Jeli. Da li vi odete u DM po jednu stvar i izađete sa ovolikim računom i ovolikim stvarima. Pampers maramice za Filipa. Tatu nešto boli grlo. Ove tablete za sisanje. Uzela sam Filipu da probam ovu kašu. Biodemovu. Njihove volim. Tangle Teaser, ova prelepa četka, bar je meni bila lepa, u obliku anđelskih krila. Nivea standardna krema, ovo je mama uzela za pete, voli da koristi, ako vas zanima. Ja ovo volim da stavim u kombinaciji sa praškom za fleke. Onda Kokolino, ako niste probali, pomiriše, da ovo je prelepo miriše. Onda sam uzela i ovu kašicu da Filip proba, neku sa ribom. Pa ćemo vidjeti kakve. Volim ove tufere, velike za skidanje šminke. Onda ova preslatka flašica za Filipa. Jedan za mene, jedan za mamu, Sanitol ovaj. Sanitol dezinfekciono univerzalno sredstvo za čišćenje. Još jedna flašica za Filipa. Ova mi isto bila preslatka. Losion za telo. Također za Filipa. Također za Filipa ova kašica. Inače volim ove Nutrilon. Kako se izgovara, nemam pojma, nije ni bitno. Zato što uopšte nisu pune šećera. Bref za WC šolju. Što još imamo? Za intimno pranje. Šta je ovo? Vitamin C. Listerinovo ogromno pakovanje. Nešto jeftino bilo, možda 6 eura, a 1 litar. Uzeli smo i ja i mama isti. Onda šta imamo dalje? Ja obožavam ove četkice Curaprox. U trudnoći su mi se zubi jako pokvarili, pogotovo desni su krenuli da mi krvare, tako da su odlične. Toni & Guy za kosu protiv vrućine. Fen, presa, šta god da koristite. Ovo da probam da vidimo da li će skidati fleke. Pošto mali kad mi se umaže, ja to ne mogu da skinem i sa njegove i sa moje garderobe. Još jedna ove Lenor. To smo mi prošli put uzimali. Ja ubacim to u bube, ne znam da li znate. Da dodatno miriše veš. I još jedna ove za grlo za tatu. Q10 Nivea. Maramice.
I ove maske što su kod njih obavezne. Eto, to je to. Fresh kesa. Idemo sada da gledamo utakmicu i da sredimo ovaj haos. Htjela bih da vam pokažem nijanse ovih karmina. Ovo je originalni Pillow Talk, njega sad imam trenutno na usnama i sad ću vam uraditi na ruci da vidite koje je to zapravo boje. Ovo je originalna Pillow Talk nijansa i sljedeću ću vam pokazati ovu tamniju Pillow Talk Medium. Ona je malo tamnija. Sad ćete vidjeti, sve ću vam jedne pored druge staviti da možete da vidite razliku. Evo je medium. Vidite, dosta je tamnije. Mislim, dosta. Malo. Ali nestvarno mirišu lepo. Baš. I na usnama nisu onako mat da isušuju. Baš su prijatni, ne osjećate da imate karmin. Sad ću vam pokazati i treću. Ova je neka, ja mislim, najnovija nijansa. Prelepo pakovanje. Vidite ovo pakovanje. Ovo lepota od pakovanja. I ovo je treća nijansa. Sve su prirodne. Ja volim takve. Evo. Prva, druga i treća. To je to. Što se tiče ovih karminčića. Puder ću probati. Mislim da mi je trenutno malo tamnije, ali s obzirom da ide lepše vreme, pa će se valjda i pocrniti. Vidjet ćemo. Odgovarat će sigurno jednom momentu. A možda i već sad odgovara. A ovo je puder za setovanje. Ja sam uzela neku medium nijansu. Evo, dvojka. Mislim da će mi biti super. Pakovanje isto prelepo. Ovako izgleda i pakovanje pudera. I moja nijansa petica. Mislim, moja. Probat ćemo pa ćemo vidjeti da li odgovara. Ovako mi deluje da je ok. Ali jedno je iz ambalaže, a drugo je kada se nanese na kožu. Ali još jedno, mislim, Darling Nikola. Plakanje. Druže pa Nikola da naručuje ovo. Gdje bi mi kraj bio. Dečko mi je zainteresovan. Za sve, a pogotovo za šmiku. Ali da raščistim ovaj haos koji se nalazi svuda. Pa ću vam se javiti posle. Evo i Maša su mi spali, sve spali. Kofer se raspakovao. To je to. Sada da ga sklonimo. Dezi bebo moj. Pečenje. Pojelo se. Ovo ne volim, ovo Nikola voli, ja to ne volim. I gleda se utakmica. Sad će tata dinje da isječe. Da se zasladimo. Posle pečenja samo zdravo. Ne može se dugo biti sređen. Uniforma. Trenerkica. Ribanjica. Poluvreme je pa da iskoristim priliku da pustim mašinu. Tačnije već sam pustila, nego da vam pokažem, samo vidite kako je lepa četka. Ja inače obožavam ove te igratize. Evo, ono što sam zaboravila da vam pokažem u demo, zašto sam već koristila, ove sam isto uzela. Ko o čemu ja u suvim šaponima, ni one nisam potrošila, ali sam ih ostavila kući. Inače da vas obavestim, ove sam probala. Stvarno da dobru boju, onako. Nisam primetila da mi ostaju neke fleke. Jednom sam namazala, samo moram da istražim da vidim na koliko ide mazanje, da li to može svaku noć ili povremeno da ne bi ostajale fleke. Tako da eto, to je to. Odoh sad tamo i da nastavim da gledam utakmicu, pa se čujemo posle. Ne znam da li sam vas obavesila, ali vode 1-0. Trenutna situacija 3-0. Op, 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 op. Ajde. Gdje si? Tunge. Tunge. Evo se. Šita nana i svile na marama, umara mi šećera, da moj Filip večera. Bravo, bebo! Bravo, bebo! Bravo, bravo! Ti da brzo da kažeš dete da dete. Vidi kako leška gleda nas. Ovo nema nikad.
I Svilena marama, umara mi šećera, da moj Filip večer. Aj, taši, na. Neka me. Hoćeš pozoveš svog? Neka me. A? Ne. Ne. Pusti me gledam utakmicu. Pusti me gledam utakmicu. Nikola dono posle utakmice picu. I šta mi je ovo trebalo? Šta mi je ovo trebalo posle pečenja? Drugari, to bi bilo to. Što se tiče ovog videa, ovdje ću ga završiti. Nadam se da vam je bilo fino danas sa mnom i sa mojima, da ste uživali koliko toliko gledajući. Nama će sada doći Ivana i Nikola, da jedemo malo pečenja, da se družimo. Njih isto neću snimati, zato ovdje želim da završim ovaj video. Idemo i Filipa isto da spremamo za spavanje. Nikola i njegovi su pobedili 5-0. Bravo. Tako da, eto, to je to. Ja ću se potruditi da nastavim ovako redovno da snimam. Redovno. A vi nastavite da gledate, da lajkujete, ostavljate komentare, subscribe-ite se na moj kanal, pa se vidimo u sljedećem videu.